Dobar dan, dame i gospodo. Kao prvo i pre svega da se predstavim. Ne mogu da se predstavim. Pa, dobro, ne mogu baš da se predstavim, ali recimo da vam kažem zašto ovaj kanal postoji i kako će se on razvijati i odvijati kroz vreme. Dakle, odlučio sam, nakon što sam čuo neki savjet koji je zvučao nešto kao u crtama ovoga što ću sada reći. Ako želiš za 7 ili 8 godina da vidiš nešto u šta si ulagao vreme da se ostvari, ne možeš početi za 7-8 godina, nego moraš početi odmah. Tako sam došao na ideju da ono što volim da radim i što mi dosta, pa ne mogu da kažem dobro ide, ali bolje od većine ide, a to je crtanje, umetnost i tako svašta po nešto, pretvorim u neku formu deljenja, neku formu rasprave, formu zajedničkog razvijanja i formu diskusije, pa sam odlučio da to stavim na YouTube, da. I trenutno ne očekujem ništa od ovoga. Ovaj prvi video smatram kao nešto što mora biti urađeno, čisto zbog toga što, jel da, svaki kanal ima prvi video, a to mora biti urađeno kako bih i ja sam sebe naterao, kako bih da kažem podstakao sebe više da radim nešto što inače volim da radim, ali nešto što bi mogao da učinim mnogo, kako da kažem, profitabilnije za sebe. Sad, da, kao što sam rekao već, moja motivacija za rađenje ovoga je taj savjet koji sam čuo, mada i motivacija mi je i samo to što sam shvatio da imam jako puno vremena koje koristim na, ajde recimo, jako malo produktivne načine, pa sam shvatio da bih imao vremena da napravim po jedan ovakav video bar 3 do 4 puta mesečno, i time bi kroz neko vreme došao do nekog broja videa na kanalu koji se ne mogu, tako da kažem, ignorisati. Ne mogu reći da sam baš upućen u srpsku YouTube scenu. Mislim, znam tu i tamo neke kanale koji su dosta popularni, ali nakon što sam otišao na Social Blade, to je sajt za praćenje statistike, statistike sa socijalnih mreža, dakle Twitch, YouTube, Facebook, ja mislim, i tako još neke platforme. Shvatio sam da kada sam stavio zemlju Srbiju kao da uporedim subscribere po opadajućem nizu, shvatio sam da većina srpskih kanala je o zabavi, o muzici ili tako neki vlogovi, što bi rekli. A ne mogu reći da nema nekih ovako, da kažem, umetničko nastrojenih kanala. Recimo ima dosta kanala za šminku, što ja smatram umetnošću, jer ne možeš biti dobar šminker ako ne znaš bar
nešto o crtanju. Mislim, time ne govorim da je šminkanje manje umetnost od crtanja, nego samo govorim da je na istom nivou, da ima neku vrednost koja nam estetski utiče na život svima nama. I kao što postoji remek dela u, na primjer, slikanju, crtanju, vajanju, tako postoje i neki umetnici, šminkeri, šminkerke koji će čije će se kreacije kroz neko vreme smatrati remek delima, jel da? Ali također postoji one nakaze, one, kako da kažem, ona loša dela koja svi imamo, kao što je ovo što trenutno gledate, čega nisam baš baš puno ponosan, ali moralo je biti urađeno, moralo se nekako početi, morala je postojati neka prva travka koja će se povući, slamka, šta god. I da, shvatio sam da nema dosta kanala za umetnost na srpskom, što je meni uvek trebalo, pošto otkad sam bio mali, sam učio sam da radim svašta i nema tome ništa loše, ali jednostavno nekako lakše je kada ti neko kaže, evo recimo sad, kao što ste vidjeli, iskoristio sam mnogo veći marker kako bih popunio neke delove slike. Recimo, da bi se setio da kupim taj marker, morao sam prvo potrošiti čitavih 8 sati popunjavajući pa ne znam ni koliko, 5 cm kvadratnih sa 0,3 linerom. Tako da to su neke stvari koje ovako neko može da vam kaže, koje vas mogu sačuvati nekog bespotrebnog trošenja vremena. Koje sam ja veoma dugo, veoma često imao takve situacije. Ali da, mislim, iako sam samouk u većini stvari, dobro je čuti neke savete, naravno uvek. Mislim, ti saveti sami vas ne mogu učiniti profesionalnim, ne profesionalnim, dobrim, tako ni iz čega, naravno za sve je potrebno vremena, kao što će vam svako ikad govoriti. Ako želite da budete dobri, znači morate to da uložite jako puno vremena. Sad ja crtam od svoje, pa, 3. godine. Dosta intenzivno, i od kad sam bio mali, dosta intenzivno sam crtao. Presto sam bio negde tamo oko osnovne škole, od 3. do 6. 7. razreda, ali onda opet kroz celu srednju sam crtao. I tako tim crtanjem sam se upustio u razne vode. Nije bilo samo crtanje, bilo je i slikanje, vajanje, pevanje i tako, razne umetnosti. Tako da, eto, ovo je neki početak. Na ovom kanalu možete očekivati neke tutoriale, videe sa uputstvima, razne vrste, da kažem, slikanja. Tu će biti crtanje olovkom, crtanje linerima, vodene bojice, ulje, akril, ugalj, šta sve ne. Ali da, ovo trenutno što gledate, stvarno nisam ponosan toga, samo sam uzeo sam olovku i krenuo sam da škrabam po papiru, trebalo mi je sat vremena za to, tako da jednostavno moralo je biti urađeno, ali da, urađeno je i to je sve što je važno. I da, to bi bilo to. Hvala.
Do sljedećeg viđenja. Pozdrav!